Bivši učesnik zadruge Miki Đuričić se nestrpljenjem iščekuje prinovu, stiže već za dva dana. Kako je priznao emisija Miče Show, Carski rez zakazan je za četvrtak. Carski rez je zakazan za dva dana, bit će velika beba, već ima oko 5 kg, a supruga je ko ja, rekao je Miki Đuričić uz osmeh i dodao, zvaće se Arsenija. Dunja ima 3 godine, ima 21 kilo, 110 je visoka, kupujemo je garderobu za uzrast između 6 i 8 godina. Veći od svih vršnjaka za glavu, bit će novi Jokić, košarkaš na tatu.